Negde s početka marta 2020. bio sam već na ivici snaga. Nisam više mogao da se borim sa poslom koji se gomilao, sa računima koji su nadolazili, sa njom, lenjom i zahtevnom, sa životom. Postajalo je zaista teško. Nijedna sfera mog života nije obećavala. Za famozni dan žena odlučio sam da iznenadim svojim nestankom. I onako se već dugo mrzimo i glođemo. Veče pre spakovao sam samo najneophodnije i sledećeg jutra nestao. To će joj biti najbolji poklon od mene ikada. Za ove 2 godine koliko smo bili zajedno, shvatio sam da sam sve vreme bio jako nesrećan i da je i ona nesrećna i da užasno loše utičemo jedno na drugo. Naravno, Munju, svog najboljeg prijatelja crnog labradora, poveo sam sa sobom. Ipak je to oduvek i bio moj pas. Zaputio sam se u nepoznatom pravcu. Vozio sam bez cilja. Kiša. Mart u Beogradu retko ume biti lep. Ni sam ne primećujući krenuo sam put Divčibara. Oduvek smo Munja i ja voleli da lutamo zajedno. Začuđujuće lako našli smo smeštaj. Gazda pansiona pričao je o nekakvoj bolesti ili virusu, nisam baš bio u toku. Kada smo se otisnuli u šumu pred onim lepotama, shvatio sam da sam se tek tada probudio nakon dugog sna. Spavao sam dobri godinu dana. Autopilotirao sam. Udahnuo sam oštar planinski vazduh. Bilo je snega. Dubokog snega. Nije bilo hladno. Lutali smo gorom. Savladao me je umor negde na smiraju dana. Otišli smo u kolibu, jeli i zaspali. Obojica smo bili prilično opijeni gorskim vazduhom. Sutradan smo opet lutali, istraživali okolinu. Munja se valjao po snegu. Hvatao je grudve kojima sam ga gađao. Popodne smo opet otišli da dremamo. Nikakve gedžete nisam palio, nisam hteo. Znao sam šta me tamo očekuje i nisam želeo da narušavam novostečeni mir koji sam konačno uspostavio sa samim sobom. Bilo nam je lepo, čovek i pas u divljini, sve što mi je bilo potrebno. Te druge večeri u kolibi pripremao sam nam kačamak i Munja i ja ga volimo sa jogurtom. Na TV-u je počeo neki film. Tada sam shvatio da odavno nisam gledao TV. Sa uživanjem smo se zavalili i kroz dremež odmarali ostatak te divne lenje večeri. Negde oko ponoći trgnuo sam se i shvatio da nismo bili u večernjoj šetnji. Nisam hteo da mučim svog jedinog prijatelja koji mi je preostao. Izašli smo da se olakša. Vazduh je bio oštar, pomešan miris zime koji se ne da i proleće koje se tvrdoglavo htelo da i zauzme mesto, razbudio me u trenutku. Bilo je sveže. Sneg mi je škripio pod nogama. Krenuli smo u šumu. Ludost, pomislio sam, ali ubrzo sam shvatio da imam neustrašivog čuvara uz sebe i da sezona lova još nije počela. Od ludaka nisam strahovao, budući da je celo područje bilo prilično pusto. Okolne vikendice i hotel delovali su kao uklete kuće na brdu. Mrkli mrak. Jedino svetlo koje nam je sijalo te noći dolazilo je sa neba. Mesec je bio skoro popun. Zvezde su se rojile kako to samo sa planine može da se vidi. Bledi sneg stvarao je utisak blagog svetla svuda okolo. Bilo je mirno. Čuli su se samo Munjini i moji koraci u snegu. Šetali smo smireno. Munja je opušteno i radoznalo njuškao. Nikada nisam ni voleo da ga držim na uzici. Nije ni bilo potrebe. Pametan je to pas. Naišli smo na proplanak koji se spuštao uskom stazicom u dolinu. Već smo upoznali taj put. To nam je bila i najduža i najomiljenija staza za šetnju. Ispod same staze širio se bezdan, a u podnožju je žuborio planinski potok. Krenuo sam da se oprezno spuštam uzanom stazom i pazio na svaki korak. Odjednom sam shvatio da Munja hoda tik uz moju nogu. To inače nikad ne radi, samo kada oseti opasnost. Uvek smo jedan drugom davali dovoljno prostora. Smirio se i načuljio. Obuzeo me je onaj odvratni osjećaj da me neko posmatra. Munja je gledao nekud u bezdan. Bacio sam pogled. Na svega 3 metra ispod nas, na nekoj steni, 2 crvena, užarena oka buljila su u mene. Nije izgledalo kao ništa što sam do sada u svom životu video. Nije bilo preterano veliko, iako moja perspektiva i nije baš mogla da mi pomogne u proceni veličine tog čuda koje je čučalo ispod mene. Delovalo je da je građe i visine prosečnog tinejdžera. Nekako zlokobno je piljilo u mene.
Munja se nakostrešio, ali nije puštao glasa. Nisam znao šta da radim. Da li da se vratim, da li da nastavim da se spuštam. Pogledao sam ispred na stazu, samo na tren, a onda ponovo pogledao na dole. Ništa. Da li sam sanjao? Nastavili smo svojim putem. Munja se smirio. Dobro je, što je god bilo, nestalo je. Osvrtao sam se oko sebe sve vreme. Nekoliko dana nakon ovog neobjašnjivog događaja vratio sam se u svoj prazni stan. Otišla je, hvala Bogu. Odnela je sve što je mogla da odnese, ali otišla je. Počela je pandemija. Sad tek shvatam o čemu je gazda pansiona pričao. Vratio sam se u pakao. Bolje da sam ostao na planini, bar bismo slobodno lutali, pa makar nas i ono čudo pojelo. U dosadi karantina posegnuo sam za starim filmovima. Motmanovo proročanstvo. Deluje mi poznato, ali već sam zaboravio nakon toliko godina o čemu se radi. Znam samo da je Richard Gere u igri i tada mi je sinulo. Ono je bio takozvani Motman u šumi one noći. Čovek moljac, sve se savršeno uklapa. Oni se pojavljuju kao znamenje katastrofe koja sledi. I evo je katastrofa, ceo svet je u haosu. Ipak, otkud nešto što ne pripada lokalnoj legendi i što nije deo naše tradicije kod nas? Ovo sada povlači i druga pitanja. Ako se, na primjer, povampiri budista, musliman, ateista, da li tada relikvije poput raspeća i svete vode uopšte mogu pomoći? Šta ako me napadne biće koje nije sa ovih prostora, koje nije deo našeg folklora, pa samim tim ni naše vere, šta tada raditi? Da li sam zaista bio ugrožen te noći? Nakon ovog iskustva shvatam da ta bića i pojave zaista postoje, ali da nemaju uporište, da lutaju po svetu pa na koga nalete. Koja je zaista proverena zaštita i da li postoji univerzalno oružje protiv njih? Ova i još masa pitanja i danas mi se roje u glavi, ali odgovor i dalje nemam.